Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Vlade Republike Srbije saopštilo je da građani koji do sada nisu podneli zahtev za zamenu stare zdravstvene knjižice za novu elektronsku karticu, od sada to mogu da urade i na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije, i to u 1661. poslovnici širom zemlje. U saopštenju se navodi da pravo podnošenja zahteva imaju sva fizička lica koja imaju aktivnu prijavu na zdravstveno osiguranje. Procedura je jednostavna. Službenici na šalteru umesto građana popunjavaju zahtev, a potrebno je samo dati na uvid ličnu kartu, staru zdravstvenu knjižicu ili podatak o ličnom broju osiguranika. Tokom podnošenja zahteva neophodno je da se građani opredele da li žele da im se nova zdravstvena kartica isporuči na adresu osiguranika ili da je preuzmu u filijali Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Na istom šalteru na kojem se podnosi zahtev obavlja se i uplata troškova za izdavanje zdravstvene kartice, što predstavlja dodatnu uštedu vremena. Pošta Srbije je uspostavila i rad kontakt centra koji će pružati informacije putem telefona 011 360 77 00. Pozivanjem ovog broja osiguranici se mogu raspitati o postupku prijema zahteva za izdavanje i zamenu zdravstvenih knjižica, kao i o njihovoj dostavi. Poziv se ne tarifira dodatno, već prema važećim cenovnicima operatera, a kontakt centar radi svaki dan od 8 do 20 časova i nedeljom od 8 do 15. Poručivanje zdravstvenih kartica putem nacionalnog portala e-uprava počelo je 10. novembra, a krajnji rok za podnošenje zahteva je 31. decembar, podsjeća se u saopštenju.